Sve ovo što sada vidiš snimljeno je sa jednim veoma jednostavnim setupom. I to ne čak ni sa mojim glavnim aparatom. Kao fotografi često mislimo da moramo da nosimo najbolju i najveću opremu. Više objektiva, veće telo, više opcija. Za svaki slučaj zlu ne trebalo. Ali u praksi to često znači više težine, sporije reakcije i manje uživanja. Ovog puta odlučio sam da probam nešto drugačije. Umesto Z8, poneo sam Nikon Z5 II. Manji je, lakši i mnogo prijatniji za celodnevno hodanje. Uz to sam koristio i K&F Concept Alpha ranac kapaciteta 25 litara, za koji ću uskoro uraditi detaljnu recenziju, pa postarajte se da se prijavite na kanal ako želite da ne propustite recenziju vezanu za taj ranac. I unutra 3 objektiva, 28 tu 400 mm f4:8 kao glavni, 26 mm f2.8 pancake i 105 mm f2.8 makro. Aparat sam zakačio i nosio na Peak Design Capture klipu na ramenici ranca. I iskreno, ovo je napravilo ogromnu razliku. Nema skidanja ranca, nema gubljenja vremena, aparat je uvek tu, spreman za sve što vam zatreba. Objektiv 28-400 pokriva skoro sve. Široki kadrovi, detalji, kompresija, sve imate u jednom objektivu. I što je najvažnije, možete da reagujete odmah. Odličan za ovakve situacije, na primjer. Zoom odmah znači da ne propuštaš trenutak. A onda 105 mm f2.8 makro. To je ono što sve menja. Kada usporeš i počneš da tražiš detalje, počinješ da vidiš stvari koje bi inače propustio. Biljke, teksture, insekti, jedna potpuno nova dimenzija. 26 mm f2.8 pancake sam koristio za atmosferu. Šuma, slabije svetlo, zalazak. Mali, lagan i vrlo prirodan. I šta je glavni zaključak svega ovoga? Ne treba ti najveća i najskuplja oprema. Treba ti nešto što te ne usporava, nešto što te tera da više fotografišeš. I za mene, ovaj setup je upravo to uradio. Ako razmišljaš da pojednostaviš opremu, ovakav pristup definitivno vredi probati. Koji je neki vaš minimalni setup koji koristite za ovakve situacije? Možete mi reći u komentarima, želeo bih to da čujem.